Nekad lošije, najbolje vikend, subata i nedelja ovim danima. Slabo. Nema naroda, ovdje otiši se autobus i sve nema. Slabo. Eto, to je toliko. Pa vikendom kao malo, a ovim danima je to sve kako narod ima novac. Tako. A je li težak rad na pijaci? Pa jeste, jeste. Naš sa zima, hladno, vratili sat, nisu, rano ustaješ, rano, hladno je, ujutru rano, rano, baš rano. Radnim danom je slabo, a vikendom malo bolje. Naš, ljudi ne rade i onda dođu da kupe. A ovaj dan je slabo jako. A je li težak posao na pijaci? Pa težak, nije lak, to ti je najteži posao. En ceo dan stojiš, en budeš i u njivu, budeš kući, radiš, ima sto obavez. Na ribljoj pijaci kilogram banana prodaju po ceni od 160 do 170 dinara, a na kvantašu ih prodaju na karton koji košta od 2200 do 2300 dinara. Kilogram mandarina na ribljoj je 200 dinara, a na kvantašu 80 do 90. Za kilogram jabuka na ribljoj pijaci treba izdvojiti 80, a na kvantašu 30 do 50 dinara. Suve smokve na ribljoj pijaci možete pazariti po ceni od 500 dinara za kilogram, dok su na kvantašu 400 do 450. Kilogram krušaka na ribljoj pijaci je 100 do 160 dinara, a na kvantašu 70 do 80. Ne, ja mislim da nije s obzirom koliko oni treba im vremena da to sve proizvedu. Kod nas to stvarno... Smatrate da su cene primjerene? Da, da, sasvim. Pa da vam kažem, dušo, kako za koga? Za nekoga nije, za nekoga jeste, a ja sam tu među srednjima. Ali može svašta lepo da se nađe. Snabdevena je, prodavci ljubazni. Za mene nije skupo. Sasvim normalno, ja ne znam za druge. Za mene jeste. Za mene je skupa. Ali kupim koliko mogu i to je to. Zavisi iz kog ugla se gleda. Kakav ko novčanik ima. Nekom je skupo, nekom nije. Ovi su digli cene, ove pijačarine, pa to nešto ne valja. Razjurit će sve. A za vas? Trenutno je nas dvoje u kući, kad bi bilo samo, bilo bi jako veliki problem. Kilogram kupusa košta 70 do 80 dinara na ribljoj pijaci, a na kvantašu 20 do 25. Krompir na ribljoj pijaci možete kupiti za 60 do 80 dinara po kilogramu, a na kvantašu za 25 do 30. Beli luk na ribljoj prodaju na komad koji košta 30 do 50, a na kvantašu na kilogram za 200 do 250 dinara. Za kilogram pasulja na ribljoj treba izdvojiti 350 dinara, a na kvantašu 140 do 250. Sezona je i brokolija koji na ribljoj pijaci po kilogramu košta 250 do 300, a na kvantašu 130 do 150 dinara. Da, znam.